Dobar dan. Dobar dan. Ajde da kažem srećan rad. Hvala. Jutro se sve krenulo, pretpostavljam, na vreme. Ovo je biračko mesto broj 3 u školi Sveti Sava, kako se zovete? Vladan Panić. Vi ste predsednik? Predsednik biračkog odbora na biračkom mestu broj 3. Biračko mesto otvoreno u 7.00. Prvi birač nam je stigao oko 15:08. Do sada, što se tiče izlaznosti, znači sad je 11:30, imamo, što se tiče bugarske nacionalne manjine, 161 upisanog birača, izašlo je 14, kod romske nacionalne manjine od 365 izašlo je 28. Kako je situacija, da li je sve u redu, imali nekih sve problema? Sve je regularno, nema nikakvih problema. Ljudi glasaju. Odziv, onako, vaša neka procena za sada? Pa, za sada... Može da bude bolje? Može, u svakom slučaju, da bude bolje. Uvek nije baš veliki odziv, ali... Ima vremena? Ima vremena, s obzirom da je jutros bilo dosta hladno. Pretpostavljam da će sad kad je... Da, kako malo... saradnja sa članovima biračkog odbora? Odlično. Odlično. Nema nikakvih... Nema nikakvih problema, sve je u redu. Jer bilo nepokretnih ljudi kod kojih ste išli? Imamo, još uvijek nismo izlazili na teren, imamo dve prijave za sada, to ćemo u toku dana kad nam opštinska izborna komisija javi da izlaže.